po brojci možda ne veliki jubilej, 10 godina, ali za nas veoma značajan. Značajan zbog toga što to nije samo 10 godina bilingvalne nastave, nego je isto toliko godina prethodilo osnivanju bilingvalnog odeljenja. Dakle, još od 2002. i 2003. krenuli su pripreme, bogata međunarodna saradnja. Među prvim školama u Srbiji smo osetili potrebu i značaj povezivanja sa školama iz drugih zemalja i stupili u međunarodne projekte, u realizaciju tih projekata, i onda negde 2009. i 2010. zapravo došla je odluka o uvođenju i dozvola o uvođenju bilingvalnog odeljenja i 2012. prva generacija đaka nam je upisala bilingvalno odeljenje. Veoma značajan jubilej. Kada smo sada analizirajući rezultate, broj učenika koji je upisao, završio bilingvalno odeljenje, razmatrali sve to, otprilike negde oko 200 učenika zajedno sa ovim učenicima 4 odeljenja koje trenutno pohađaju našu školu, negde oko 200 učenika, 3 profesora francuskog jezika i ceo tim za bilingvalnu nastavu uključen je u sve to. To je puno rada, puno posvećenosti, puno različitih projekata, kreativne međunarodne saradnje i naravno jedan zalog za budućnost gde ćemo i u narednim godinama imati učenike za bilingvalno odeljenje.